Sad još jednu dimenziju i završavamo. Porodica je bila u centru svega, vi ste bili porodični ljudi, podizali decu na koju ste, to su, ja bih rekao, neke posljednje generacije koje su vaspitavane u nekom drugačijem duhu. Međusobno ste se poštovali, nije bilo razlike, ovaj ovakav, ovaj ovakav. Znaš šta, moj deda je bio sveštenik i to protojerej, nešto malo više od običnog sveštenika. I moja majka je baš u tom duhu mene vaspitavala. Da budem i pošten i ne znam ovakav, iskren, istinu ljubiv i tako dalje i tako dalje. Tako da ja, zahvaljujući mojoj majci, sam stekao nekako, da li sam zadržao to vaspitanje, ja bih ga znao, ali ona me na taj način vaspitavala. I najverovatnije da su Pirotjanci kao skromni ljudi ipak obraćali pažnju na to koliko si ti pošten. I to poštenje je bilo, čini mi se, u prvom planu. Ne kažem da nije bilo oni koji su... Da, uvek toga ima. Jedan primjer da vam dam iz svoje nekakve životne priče. Moja majka, vi znate, je bila 6., 7. dete jedne siromašne porodice. Otac je bio Albatin, potkivač. Miša. Miša, da, Albatin. Jeste, majka bila iz porodice Jonićevih, da, baba Ljubica. Ali, pa on je bio iz bogate porodice, poznati fudbaler. Nijednog trenutka se nije postavljalo ko si ti, ko sam ja. Sad se zatvaraju kao sekte da bogatstvo ne izađe, tako se žene. Ne znam za tu osobinu da se to sada grupišu ti ljudi. Dobro, to sam rekao i ne morate da znate. Ali, hoću da kažem da je tu ljubav i poštovanje bila suština svega. Moja majka je tkala kao dete da bi se školovala, živjela kod babe, njeni roditelji. A takvih primara je bilo mnogo. Apsolutno. I mislim, u prvom planu je bilo to poštenje i ta druželjubivost. Međutim, čini mi se da je u ekspanziji, danas u ekspanziji, je sada jedna želja da ti stekneš neko bogatstvo i na taj način da budeš nešto više od drugih. Čekajovice. Nisam siguran da je to tako. Verovali ili ne, razgovaramo sati 18 minuta već. Da odmorite, kafu niste popili. Ja ću vas zamoliti da se sutra vidimo u isto vreme, da krenemo, ne kritički, ali da krenemo u drugi deo. Vi ste kasnije postali profesor, oženio se, rodio se Saša, bili ste u ekonomskoj školi ponovo sa Pavunom zajedno, gimnazija, tu ste u KUD-u Predrag Bošković Pavle godinama bili, čuvali ste neke uspomene na prošlost. Pa ćemo malo o tom delu koji je još bio, fino ste rekli, 60. 70. nisu bile tako loše. Pa ajde i 80. kasnije se promenilo. E, o tome ćemo sutra da razgovaramo. Sutra samo nešto da se ispravim. Kažem, bilo je u prvom planu poštenje. Međutim, mi smo kao deca voleli da kradnemo. Da kradnemo guličke kod toze. Da, to su nemirna deca. Guličke su svi krali. Onda smo ovo. Ne znam, snimaš li ti još uvijek? Ne, ispričajte. Dole. Kad smo igrali Krpinjaču, kad smo šutirali tu na Keju, tu je, pored tog našeg igrališta, bio i šljivar od Garičke. Aha. Da bome. On je bio ograđen jednom živom ogradom, budljikavom i tako dalje. A nama je bilo zadovoljstvo da uleznemo tu, da se provučemo, da mu kradnemo tri jabuke. A to su da, koliko ste godine imali? Sada mu sam, da. Malo više. Da, ali to je taj deo. Hoću ovo da ti kažem. Nama nije bilo do tih jabuka. Mi smo malo dalje mogli da otidemo kod Antića u Šljivar, gde je naš drug bio Cale Antić i tako dalje. I mogli smo da beremo i jabuke i šljive i što god hoćeš da bome. I nismo bili željni ni jabuka ni šljiva. A nama bilo zadovoljstvo da ulezemo kod Zoru, jer Zore nas sa štap goni, goni nas sa štapa, mi begamo. I mi kod Babotase smo, prekačemo se, Milan baca da skupimo orahe. Čekajovice, vi ste krali pod navodnicama jabuke, šljive, a sada se rade neke druge stvari. O tome ćemo da pričamo sutra. Hvala vam za prvi deo.